Aj, bil ti inočas malo sa mnom, ovaj? Šta? Pa mislim, koliko? Šta bre, koliko? Ma samo ono, orke, koke, ništa ovaj, kinki, to. Dobre, kinki. Mislim, 50 evra nije nikakav problem. Šta bre, 50 evra, što priče, bre, ova budala? Ništa, ovaj, hteo bi da te kresne, ako ti nije problem i da mu ga poduvaš za 50 evrića. Ja. To bih te. Ja. Jel da... Si računo jedna